Evo nas kod Zorana opet. Sneg pada. A veliko. Zoki! Tu si! Evo nas opet kod tebe, Zoki. Dobro. Dobar dan, izvoli. Pomoć Bog inače. Bog ti pomoga. Slušaj, Zorane, poslao ti je čovjek 100 evra iz Rusije. Ilijev, Aleksandar, Srbin, naš brat i drug. Da ti kupimo drva. Da ti izvadimo ličnu kartu i kupimo nešto hrane. Eto. Hvala lepo. Zahvali mu se mnogo. I nek da Boga da opet bude tako kako treba. Eto, to ćemo sad da odradimo. Malo idemo da očistimo sneg. Može. Drva sam već naručio. Dobro. Jesi čuo? Jesam. Sad ćemo da očistimo malo sneg. Da stignu drva. Nije sporno. Pa idemo dalje, Zoki. Može. Ajde. Zoki, stigla su drva, Jesu. Stigla, hvala Bogu. Dobro je, dobro. Dobro je. Super. Prva liga. Pusti. Dobro. Sad bit će drva, Šiki, za neko vreme. A za kasnije ćemo vidjeti. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Zoki, ne boj se, vidjet ćemo. Funkcionisala zima. Može bude i da dođe svima. To je to. Koliko dugujemo, brate, za drva? 2 metra, 7.200. 7.200 dinara. Da. Evo, brate, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.000. Zvoli. I 200 dinara. Hvala. Hvala i tebi, žina bio. Pa i opet da nam dolaziš uskoro, da doteraš još. Aj, živjeli, živjeli. Evo nas, Zoki, opet kod tebe u mraku, ne vidimo se, malo je sveća. Drva su stigla, Zorane. 2 metra platili smo koliko, 7.200? 7.200. 2 metra istrugali smo drva. Bili smo u prodavnici, kupili smo nešto hrane, da imaš nekih namirnica, ovdje šta ima sol, ima ulja, ima neki konzerv, ima mesa, ima hleba ovdje, ima isto konzerv, imaš nešto, higijene. To smo platili koliko, Zoki, 3.000 i 150 dinara. 3.150, evo ovdje moj drug, ti vidiš bolje koliko je poslao, 11.379 dinara i 67 para. Eto, to iz Rusije poslao moj drug Aleksandar Ilijev. Ostalo ti još ovdje 1030 dinara, a to ćemo još dodati nešto za ličnu kartu. I za sad je to, Zorane. Je tako, brate? Tako je. Vidjet ćemo. Izgleda da ima Srba ipak u ovoj Srbiji. Ima. Daj Bože. Da ima naroda. Ako nema države, ima naroda. Eto, Zorane. Eto, vidiš da ima dobro narod. Haj, šta ćeš? Eto, hvala im. Hvala lepo. To je to.